Vidi, šta je ovo nešto? Šta? Hoću da pipnem. Ne pipaj! A šta misliš, šta je ovo? Pa ne znam. Logično, ti nikad ne znaš. Pa da, logično. To je bomba i samo jedan može da sedne, nema više mesta u ovom helikopteru. Ja idem. Evo ti ovo! Prestani! Okej, Đole, ti idi. Zbogom Nešo, nedostajećeš mi. Ja sam najjači! A ne! Au! Ja sam najjači! Šta? Ovo je nemoguće! Kralj trešanja! Ja sam potpuno zaboravio da ti možeš da živiš! Ja sam kralj! Kralju trešanja! Ćao, našao sam te. Šta ćeš sad? Abrakadabra, Jo, ne, vekšovi! Jo, ne! Ja sam kralj! 3 hours later. Ne vidi me? To je kralj trešanja. Spava! Ljudi, on spava! Dođi vamo, te ubijem, bre! Ja sam kralj! Dođi vamo! Ja sam najjači! Te prebijem, da te ubijem! Jo, evo go! Jo, prdi veksove! Ne, umreću! Nema da ga bežim! Abrakadabra! Dođi vamo, te ubijem, kralju, jedan glup! Veksovi!